A? Šta si ti poludio? Ja poludio? Odakvić? Ko je poludio? Ko je poludio? A? A? Šta je bilo? A dođi. Koga Hugo voli? Šta je bilo? Je li Hugo? Svoga Božu? Čuj spočeš. I svoju Tinu? Ja spočeš. Tina spava. Šta? Doneću ti jabuke. Doneću ti grožđe. Či bajama. Uskrs. Aha. Nema kupi. Čekaj. Aha. Čekaj, čekaj. Šest. Sedam. Osam. Spavaj. Ko spava? Spavaj. Nije? Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Aha. Šta je frajer? Šta je bilo? Ovo je pametan. Ma pametan. Svičan. Najpametniji. Ima oči sabore. Moje pile malo. Jesi ti moje malo pile? A? Jesi. Ti si moje pile malo. Moje sam ko pametan. Oh, stare kosti. Je. Šta malo? Šta? Šta pile? Ti si moje pile. Hladno. Čemo naložiti? Ugodno, hladno. Je li hladno? Češ plesat malo? E, pleše, moj pile, pleše, pleše. Moj plesač. Daj mi pušu. Ne pušu. Ne pušu. A? O-o. Vistaj. Hajde. Hajde. Čeđeš na mene. Hajde na mene. Šta ima vanka? Oblačno, ja, Hugo. Će li kiša pasti? Šta ti misliš? Mogla bi kiša pasti.
שמה יישבו איתי מליה בוקרה. אה? לבים. שושה בוקר. אה? אהבתי. תודה. אני, שוש פאפית. Ne, ti šao, ok. Bit ćemo sad. Ajde, dođi ovdje. Dođi vamo gore. Ajde. Može tu. A? Mogu ja sist malo vam. Gdje ti je švrću? Šta? Šta? Gdje je Mara? Je mala išla u dućan? A. Imaš, sve imaš. Sve imaš. Imaš, imaš. Dobro, dobro. Češ doći do mene? Ajde, dođi. Ajde, dođi. Ajde, dođi. Češ doći? Ajde, pile. Šta, ako se neće spava? Ne spava niko. Ajde, dođi. Dođi, vidi. Dođi, ode na kolinu. Ajde. Dođi. Ajde. Dođi. Koga zoveš? A? Aha, sad ćeš ti priko kave za tu malo doći. Već te znam, sa strane ćeš se spustiti, nećeš doći vamo do mene. Aha, je. Šta? A? Gdje je Mara? Ti bi se tija maziti.